našeg prijatelja, doktora prirodne medicine, gospodina Momčila Matića, nije potrebno da puno predstavljamo jer je on već više puta bio naš gost i njegova izlaganja i predavanja su, kao i na drugim mestima, privukla puno vaše pažnje. Konačno nam dolaze lepi meseci, lepo vreme, puno je lepih žena koje se šetaju gradom, misleći više o svojoj lepoti nego o svojom zdravlju. Zato smo odrešili danas da se malo pozabavimo zdravljem svih naših žena. I onih lepih, i onih manje lepih, i onih mlađih, i onih starijih, jer sve su nam drage i bez njih sigurno ne možemo. Šta je to čemu bi one prvo trebalo da posvete svoju pažnju? Dobar dan, hvala vam što ste me ponovo pozvali. I lepo je što govorimo o ženama, ali sada ćemo govoriti s jednog drugog aspekta, kako da žene očuvaju nešto što je najpre njima izuzetno dragoceno, a iskreno rečeno i nama muškarcima. Dakle, radi se o dojci, odnosno o problemima koji mogu biti izazvani na nivou dojke sa aspekta zdravlja. Dakle, govorit ćemo o kanceru dojke. Ja bih najpre rekao kako uopšte idu faze kancera, kako se razvijaju, kroz jedan kratak pregled, a to ide na sledeći način. Dakle, prva faza u razvoju kancera se zove inicijacija i ona može biti prisutna u našem telu duži vremenski period, 10 godina, 5 godina, 15, 20 i tako dalje, ali ne mora biti razvijena. Znači, kancerogene ćelije mogu mirovati. Treba da postoji okidač koji će da pokrene te ćelije da bi se one razvile i da bi počele da rastu. Dakle, govorimo o drugoj fazi, a to je faza promocije. Znači, nešto što će biti promoter razvoja kancerogenih ćelija, to je jedna od najvažnijih faza. Dakle, promoteri mogu biti različiti. Imamo seme koje je zasejano na početku, a da li će to seme nići ili ne, zavisi znači od drugih faktora, rizika, o kojima ćemo mi sada govoriti. I treća faza, to je faza progresije, gde imamo znači rast tumoroznog tkiva i promenu kancerogene ćelije u one baš najlošije ćelije, a to su maligne ćelije. Dakle, ne bih dugo o tome govorio o svakoj pojedinačnoj fazi, ali to su neki procesi u nastajanju kancerogenih ćelija, ne samo kod kancera dojke, nego i kod svih drugih oblika kancera. A evo sada... Šta je to što je najopasnije, što najviše dovodi do nastanka? Pa, ima puno faktora rizika. Ako govorimo o kanceru dojke, onda možemo govoriti o bar desetak faktora koji mogu biti uzrok nastanka kancera. Ajde da ih makar pomenemo da bi naše... Evo, spomenut ćemo i kratko. Lepše polovine vodile brigu o njima. Recimo, rana menstruacija i kasna menopauza su jedan od faktora rizika. Šta to znači? U zapadnim zemljama žene, odnosno devojčice, dobijaju rano prvu menstruaciju. To je negde između 11. 12. čak i 9. godine. I to je dosta loše. U istočnim zemljama, znači u Kini, ta granica se pomera na nekih 16, 17 godina. Dakle, vidite kolika je to razlika. Naše žene, odnosno žene na zapadu, ulaze dosta kasno i u menopauzu. Tako da taj reproduktivni period stvara problem. On je dosta dug u zapadnim zemljama, kod žena, i to znači da je taj reproduktivni period dugo izložen estrogenu, jednom hormonu, koji je dobar okidač za nastanka kancera dojke. Hormon estrogen mora da bude pod kontrolom, on ne sme biti visok, jer je zaista jedan od dobrih okidača za kancer dojke. Dakle, to je jedan od razloga. Dakle, devojčice bi trebale da uzimaju onu hranu koja neće promovisati podizanje nivoa estrogena, što je dosta važno. Naprimer, mleko i mlečni proizvodi sadrže u sebi kazein, koji može biti promoter dizanja nivoa estrogena kroz jedan hormon koji se zove IGF-1 ili somatomedin C, koji može postaći podizanje nivoa estrogena. Jer mi imamo taj IGF-1 u našem telu, odnosno žene najpre, ali on se podiže pod uticajem hormona koji se daju stoci, naravno,
i kroz to u mleku i mlečnim proizvodima. Dakle, da vam zamolim da bismo stigli sve da pomenemo svih 10. Dakle, koji je sledeći? Ishrana je znači jedan od ključnih faktora za sprečavanje nastanka kancera dojke. Mi sada govorimo o faktorima rizika i ovo je sprečavanje nastanka. Sledeći faktor rizika je povišen nivo masnoća. Znači, masnoće mogu podići opet nivo estrogena. Gojaznost je jedan od faktora rizika. Dijabetes je jedan od faktora rizika. Dakle, zračenja koja nas okružuju mogu biti faktori rizika. Zatim imamo plastiku iz koje uzimamo hranu i sve ostale hemikalije mogu biti faktori rizika. Dakle, nedostatak uzimanja dovoljno tečnosti, odnosno vode, može biti faktor rizika za nastanak kancera dojke. Nedovoljno sna može biti faktor rizika, zatim nedovoljno izlaganja sunčeve svetlosti i čistom vazduhu, kao i nedostatak fizičke aktivnosti, su jedan od velikih faktora rizika za nastanak kancera dojke. Dakle, vidite, i jedan od veoma važnih faktora rizika za nastanak kancera dojke je stresno stanje, odnosno brižnost, seta, tuga, sve ono što je vezano za emocionalni deo bića, posebno žena, žene su emocionalnije od muškaraca, to već znamo, i one su zato i više izložene problemima nastanka kancera dojke ćelija, među njima i kancera dojke. Da vas pitam nešto u vezi onog što ste pomenuli ranije, nedovoljno izlaganje suncu. Stalno čujemo da preveliko izlaganje suncu može da dovede do određenih kancernih oboljenja. Možete malo da nam pojasnite? Tako je. Preveliko izlaganje suncu, zapravo UV zracima, može stvoriti kiselu reakciju u našem telu. Stvaranje kiselih i baznih reakcija su veoma bitne i na razboljevanje svih bolesti, a među njima i kancera. Naše telo teži da uspostavi ravnotežu između baznosti i kiselosti i uvek teži da bude malo više bazno, najbolje da bude neutralno. Međutim, UV zračenje daje kiselu reakciju. Ali ako se ne izlažemo UV zracima, nego se normalno izlažemo sunčevoj svetlosti, onda ćemo imati veliku proizvodnju vitamina D, imat ćemo dosta kalcijuma, imat ćemo dovoljno serotonina, iz koga nastaje melatonin, o kojoj smo govorili u prethodne dve emisije. Melatonin je znači ključan za sprečavanje nastanka kancera dojke i za oporavak od onih osoba koje imaju kancer dojke. Znači, doktore, to nedovoljno i previše. Ajde da kažemo to u nekom satima i u nekom vremenu, dobu dana. U toku dana možemo početi, sada kada počinje sunce i kada je ono još uvek nije dovoljno jako sa svojim zračenjem, možemo početi postepeno da se izlažemo sunčevoj svetlosti. Znači od nekih 5 minuta, 10, 15 minuta pa povećavati. Naravno, treba celo telo da bude izloženo sunčevoj svetlosti, što je dosta dobro, ali dovoljno je da izložimo ruke i lice i mi imamo dovoljnu proizvodnju, znači onih hormona koji su bitni za naš, među njima i vitamin D, ali on je jedna vrsta hormona. Je li to važno u kojoj doba dana? Važno je. Znači, to je već poznata stvar, da je najbolje izlagati se sunčevoj energiji do 10-11 časova pre podne i negde od 16 časova posle podne. Znači, možemo se izlagati, ali najbolje izlaganje na čistom vazduhu i u prirodi. Moram da vas pitam za nešto što je sad trenutno aktuelno. Svi pominju vitamin B17. Da li je to stvarno neko čudo ili je to... Kod vitamina B17 ništa nije čudo u sprečavanju nastanka bolesti. Nijedna stvar sama ne može izlečiti nas, a ne može nam ni sprečiti bolest. Ako se uključimo samo u to da preduzmemo mere uzimanjem vitamina B17 ili leatrila, koga ima u dosta košticama kajsija i šljiva i u bademu, onda nećemo mnogo postići. Ali sve zajedno, znači, uključiti sve faktore rizika, odnosno isključiti ih, i uključiti sve ono što je dobro za naše zdravlje, a to je najpre stil života, onda će i leatrail ili B17 biti od pomoći. Ali je veoma važno da leatrail ne uzimamo možda preventivno. Preporuku su da se uzima preventivno. Međutim, ako se uzima preventivno, treba ga dobro sažvakati u ustima. Jer to je dosta važno, zato što sažvakanje u ustima omogućava da leatril već kroz desni uđe u naš krvotok i da ne dođe u želudac gde će ga prosto želudačna kiselina uništiti ili će se vezati u jedno jedinjenje vodonik-cijanid gde ćemo imati, znači, toksično dejstvo najpre na jetru. Dakle, to je jedan pojam, jedan vitamin koji je neophodan u našem telu, ali
treba biti sa njim oprezan. Osobe koje imaju kancer i kancer dojke mogu ga uzimati, ali najvažnije je da ga dobro sažvaču u usta. Sad moram da vas pitam, vi ste rekli da se on nalazi u prirodnim preparatima. Imaju i neki hem, imaju neki, da kažemo, i ekstrakti, tinkture, svakakve koje mogu da se kupe. Da li je to prava stvar? To nije najbolje rešenje, to smo rekli u prošloj emisiji. Znači, sve ono što nije prirodnog karaktera, to je manje efikasno. Njegova dejstva, odnosno njihova dejstva, su daleko manja. Kad bismo rekli to, ako biste rekli malo pre bademi i košticu od kajsija, to smo navikli još kao deca da jedemo, koliko je to na prilike količina koja je dovoljenom zdravom čoveku, odnosno ženi, koja bi pomogla? Pa, preporuka stručnjaka, kada je u pitanju Leatrinit B17, je kod osoba koje već imaju kancer, negde od 15 do 20 tih semenki dnevno, podeliti ih u više doza. Za zdrave ljude ja nisam siguran da li bih mogao preporučiti, jer ne verujem da će se oni dobro ponašati u tome i ne znamo kakva su dejstva kada se uzima u prevenciji. Dakle, može se uzimati 3 do 4 te koštice, ali važno je dobro ih sažvakati da nemamo manju, veću štetu nego korist. Kao mali smo toga jeli. Pa jeste, to je verovatno bilo dobro, sad je nauka dokazala da on može biti od pomoći, ali kažem, može biti od pomoći, a ne da uspešno završi posao u vezi sprečavanja kancera dojke ili kod već prisutnog da ga smanji ili neutrališe. Šta biste vi naročito mladim devojkama, mlađim, osim redovne kontrole naravno i toga, preporučili kao, ajde kažemo, ne kao neko instant, ekspreso rešenje, nego kao ipak nešto najvažnije na što bi obratile pažnju? Pa postoje dugoročna rešenja. Znači, moramo promeniti stil života. Moramo prestati sa pušenjem, moramo prestati sa uzimanjem alkohola. Devojke posebno imaju jednu dodatnu naviku da se često prskaju sa sprejovima ispod pazuha. To je jako loše, jer koža ispod pazuha je veoma tanka i veoma osetljiva. Tu se nalazi jedan veliki broj limfnih čvorova. Oni su isto tako osetljivi. Ako uzmemo te dezodoranse protiv znojenja, onda oni direktno ulaze u limfne čvorove i mogu praviti probleme. Dakle, to devojke i žene treba da izbjegavaju. Treba da izbjegavaju bruskaltere koji stežu dojku. Treba da izbjegavaju sve udarce koji mogu biti prisutni kod dojke. Znači, nasilna gnječenja ili bilo šta oko kompresije na dojku. Znači, to su dosta važne stvari. Treba da izbjegavaju da imaju fizičke aktivnosti, da rade vežbe okretanja ruke gore, dole, levo, desno, često, kad god to mogu, jer tada poboljšavaju cirkulaciju na nivou limfnih čvorova koji su prisutni, znači, ispod pazuha. To je dosta dobra stvar i dobra vežba. Znači, kad god mogu da okreću ruku gore, dole, u krug, ne bi li sprečili, odnosno cirkulacija. Cirkulacija je ključ dobrog zdravlja. Ako dovedemo dobru cirkulaciju u našu limfu i naše krvne sudove, onda će imati dobru odbranu našeg celog tela, jer limfa vodi, odnosno dovodi u naše organe i tkiva veliki broj limfocita najpre i ostalih ćelija ubica koje napadaju uljeza koje je ušao u naše telo. Dakle, to su važne stvari. Fizička aktivnost je neophodna. Žene koje su imale fizičku aktivnost imale su za skoro 50% manje problema sa dojkom, znači i sa opšte nastankom bilo kakvih promjena na dojci. Doktore, hvala vam i za ovaj put. Očekujemo vas ponovo također sa nekom od aktuelnih i zdravih tema. Hvala i vama što ste me pozvali. I evo, žene zaista treba da promene stil života, da navike loše odbace, da rađaju, jer poznata je stvar da dojilje isto tako manje oboljevaju od kancera dojke. Dakle, žene treba da doje decu, a ne da im daju mlijeka koja su veštačkog oblika. Dakle, ima puno stvari, kad nemamo puno vremena, ali evo nešto smo bar od ovoga rekli, što će biti od pomoći za sprečavanje, a i za zaustavljanje kancera dojke, najprej kod žena, a i muškarci mogu obaviti u rednim slučajima od kancera dojke. Dakle, ishrana je jedna od ključnih stvari i tu su, recimo, bobičasto voće jako dobro i korisno za sprečavanje kancera, a i kod onih osoba koje već imaju. Pošto je to ova sezona nastupa, tako je, ide. Da to ostavimo za vaše sljedeće gostovanje. Ide voće, ide povrće, znači što više voća, povrća, internih žitarica, mahunarki, imat ćemo manje zdravstvenih problema po bilo kom osnovu, a i po pitanju kancera dojke. I da iskoristimo da obavezno preporučimo vašu knjigu o kojoj naši
cenjeni gledalci mogu sve to da pročitaju i da sa punim uverenjem preporučimo da pročitaju i da vas ponovo gledaju kad nam dođete ponovo. Tako je, u knjizi je mnogo detaljnije, mi samo govorimo jedne inserte iz knjige, a u knjizi ima puno stvari koje su važne i koje mogu zaista pomoći u sprečavanju nastanka svih bolesti, a najpre ove o koje sada govorimo. Vidimo se ponovo. Hvala vam najljepše.